Doktor Predrag Kon, epidemiolog ovoga jutra, naš gost. Doktore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našo. Danas ste ponovo na svim naslovnim stranama. Da. Moram priznati, ja sam bila iznenađena, jedva sam čekala da dođete da vas pitam šta ste hteli da kažete. Pošto, kako stvari stoje, bar za ovoliko kratko što smo mogli da porazgovaramo za vreme vesti, naravno da je nešto izvučeno iz konteksta i naravno da niste baš tako rekli. A evo da obavestimo naše gledalce, jeste da je rano jutro, možda još nisu ljudi svi videli. Uglavnom, kako novine pišu? Kon, učenici će morati da nose posebne troslojne maske. To je veoma važno jer tako neće morati da se radi potpuna izolacija svakog odeljenja u koje uđe virus. Naslovna strana kaže u školi obavezne hiruške maske. Za dete 3200 dinara mesečno. Na drugim naslovnim stranama u svakom slučaju govori se o tome da ne mogu da se nose platnene, krpene, šivene maske, nego će morati da se nose specijalne troslojne maske. Doktore, šta ste vi rekli, šta je poenta? Hajde da ne dođemo... Prvo, oštro da demantujem takve natpise, jer tako nešto nikad nisam rekao, to je jedna stvar. Dakle, ja nikada nisam rekao da jednoslojne maske ne mogu da se koriste. To je jako važno naglasiti. Drugo, ništa se nije promenilo od 11. augusta od one konferencije za novinare, kada smo jasno rekli da deca i nastavnici u školi mogu da koriste bilo koje maske. Da li su hiruške, da li su epidemiološke ili platnene maske. Ono što je rečeno u toj emisiji je u kontekstu obaveznosti, to priznajem da je bilo u kontekstu obaveznosti, ja sam pomenuo da je bolje koristiti troslojne maske, to jest više slojne platnene maske. Zašto i to treba građani da znaju, ali to ne važi samo za učenike, to važi za sve. Troslojne platnene maske koje podrazumevaju da imaju dva platnena sloja između takozvani šifon, to je posebno tkanje, praktično potpuno zamenjuju hiruške maske. To je jedna stvar. Drugo, kada se kupuju maske, može lepo se pita je li od više slojeva ili je jednoslojna. Zašto? Zato što je jednostavno bolje imati više slojnu i biti sigurni. Inače, te platnene maske više služe za onoga ko dolazi u školu, a da ne zna da je već zarazan i da može da zarazi druge. On, kao i svi ostali, mora da nosi maske. Ta maska koju on nosi najviše štiti sve ostale. Ostali također nose maske i ono što je bitno, zašto smo rekli, tek kad dođe na svoje sedište u klupi može da odlaže masku, zato što tada ne može da zarazi nikog oko sebe jer je na dovoljnoj distanci. Sve to je u kontekstu toga. Mi moramo shvatiti, virus će ući u školu. Nema ništa što može da zaustavi virus. Prema tome da se neko ne nada da će potpuno to da se izbegne. Zašto će ući u školu? Pa neće tamo da se prenosi ako se ovo radi što mi govorimo. Dakle, ako se sprovode te mere, neće se prenositi. Ali će pojedinac, dete, uneti to u školu. I bitno je da ono koristi tu zaštitnu masku, koja će najverovatnije biti platnena, jer sve ostalo nije ni isplativo, nije ni neophodno. Prema tome, te platnene maske treba o tome razmišljati i sada je vreme to reći. Znači, više slojna platnena maska svakako je... Doktore, u ovom trenutku moram da vas pitam, iako ste, verujem, ponovili mnogo puta, ali sada je to jeste tema. Platnene maske, ukoliko koristimo deci, dakle, važno je samo da nam kažete kako način higijene same maske. To su maske koje su perive, koje se mogu koristiti više puta, upravo iz razloga da se sačuva i budžet, ili tako, jedna kuća, posebno kada imamo više školaraca u jednom domu i znamo da najčešće će poneti dve maske, da imaju ukoliko jednu nose duže. Kako sada da objasnimo prvo roditeljima, da bi oni mogli svoje deci da prenesu, posebno od prvog do petog razreda, da kažemo najmlađima, na koji način da ih čuvaju, kako da ih skidaju, kako roditelji posle da peru te maske, šta da rade sa njima. Dakle, nekako su nam sada maske postale obaveza, pa ih nosimo, skidamo, stavljamo, ne gledamo, dakle, nosimo ih u džepu, malo na laktu, malo negde. Prvo, treba decu naučiti da ta maska mora da se nosi. To je jedna najvažnija stvar. Dakle, date je mogućnost da se odloži dok sedi u klupi. Zašto? Iz jednostavnog razloga da ne bi bilo preopterećeno. Inače, dete, 4 časa, što je maksimum u prvim razredima, znači može da bude i 3 časa, to vam je sat i po vremena.
sat i po do dva sata vremena, plus te pauze, znači maksimalno 2,5 sata. To svaka maska može da izdrži, dakle, nije problem da li će trebati da se menja i da se pere, to je u tom nekom periodu, to je sasvim jasno. Rezervna maska služi i nije loše da se ima, zato ako padne, ako na bilo koji način dođe do vlaženja te prve maske, dakle, zato se ona, da kažem, pripremi i planira u prikladnom nekom, kako se zove onim, bilo kako. Bitno je samo da kada se već koristi maska, da se ona odlaže na površinu koja prethodno će biti posebno pripremljena za svako dete njegova klupa. Dezinfekcija će se raditi, tako to je ono što... Između smena, prema tome to je njegova klupa koja je prethodno dezinfikovana. Kada ustaje, kada treba da odgovara, kada treba da izađe napolje, do toaleta, WC-a, da eventualno iđe u hodnik tokom odmora, računamo preko leta će ići u dvorište, ali i u dvorištu, ukoliko su zbijeni jedno pored drugog, moraju da nose maske. Eventualno skidanje maski nije nemoguće u dvorištu, ali tad bi morala se drži distanca, što nije logično i nije očekivati da će deca to uspeti da održe, bar tako kad su malo. Ali ono što možemo primetiti s tim da imam dvoje male dece i da pratim situaciju u parkiću i kako se oni igraju s tim da i vrtići su radili, funkcionišu i deca su na otvorenom, deca imaju kontakte. Dakle, nemoguće je sprečiti kontakte i bez obzira, naravno, da poštovanje svih mera i razmišljanje o tome, deca su u kontaktu, igraju se s drugom decu. Kada pogledamo tu situaciju, dakle, da imamo te najmlađe koje već preko leta su bili u kontaktu s svojim drugarima, igrali se, naša trenutna situacija nije loša, ako tako mogu reći, što se tiče dece, broja novozaraženih kod dece. Problem može nastati samo, a desit će se, kao što smo rekli, da će ući u neku školu. Dakle, ne možemo mi to sprečiti, niti da zatvorimo hermetički. Dakle, nemoguće. Samo je sva toga da se ne proširi na nivo jednog odeljenja koje bi moralo da bude eventualno u izolaciji ili koje bi moralo da prestane sa radom. Dakle, samo se gleda o produktivnosti zapravo samog školovanja, to jest predavanja i nastave. Sve ovo, pazite, bilo je i razmišljenja da uopšte se ne koriste maske. Znači, i takva razmišljenja su bila. I koji je onda to rizik? Onda je potpuno jasno da bi došlo do prenosa. To je jednostavno nemoguće izbeći. A ne možemo tek tako pustiti prenos u jednoj pandemijskoj situaciji kada znamo da će ta deca da idu kući i posle toga moguće da prenose. Dakle, zbog toga, a ne toliko zbog same dece koje pojedinačno će obolevati, to odmah da bude jasno, će obolevati sigurno. Nema dileme. Ne možemo mi to izbeći. Dakle, ako se poštuju ove mere, znači ono dete koje dolazi u školu dan, dva pre nego što se ispolje simptomi, to dete prenosi virus. Ako nosi masku, neće moći da prenese. Ako sva ostala deca nose masku i eventualno je odlažu samo onda kad su na distanci, neće moći da prenese. Ako se to i desi, onda je to zadesno u nekim situacijama kada se slučajno desi. Prema tome, na taj način suzbijamo taj prenos i jako usporavamo inače situaciju koja bi vrlo brzo se... Jako brzo razbuktala, tako je. E sada, naprosto postoje i druge stvari koje nije korona. Da to je, kada kažem, bolesti i respirativne. I deca kašlju, deca kijaju. Mislim, ja kinem tri puta dnevno od alkohola čega god, dakle, to nije korona. E sada, deca koja za vreme nastave skinu maske i imaju potrebe da kijaju i kašlju. Ali sa tim simptomima to je jako bitno. Dobro da ste to pitali. Ne idu u školu. Ne mogu da se nađu u školi, ne bi smeli. Čim kijaju, kašljaju, znači imaju respirator. Prema tome, ovo će ih štititi ne samo od korone, nego i od svih respiratornih infekcija. I to će se videti. Ta razlika će se videti. Kao što smo videli u toku vanrednog stanja, dramatičan pad akutnih respiratornih infekcija u celom gradu. Posebno kod starijih u onom prvom talasu. To je viđeno i, nažalost, i tokom bombardovanja. Mi smo imali nagli prekid gripa, nagli prekid varičele, znači ovčjih boginja. Sve je to zabeleženo, istorijski dokumentovano. Dakle, u situacijama kada škola ne rade, dramatično pada
padaju respiratorne zarazne bolesti. Isto važi i sada kad se nose maske. Mi imamo manje sada respiratornih zaraznih bolesti nego što smo inače imali. S druge strane, imamo nešto tokom čitavog leta što se održava, to je obolenje slično gripu, što inače nemamo, a to je zapravo u stvari korona. Naravno, narednih nekoliko dana će najviše tema biti zapravo na temu polaska u školu. Bezbedan povratak u škole biće znak povratka u normalu. Šta god to značilo, ta normala, epidemiolozi smatraju da je početak školske godine prelomna tačka epidemije. Kada se to tako kaže, malo zvuči... Da, zvuči ne epidemije, znači sada to, prelomna tačka epidemije? Ili smo kao društvo zreli, ili nismo. Ako budemo primetili da počinje kroz škole ozbiljniji prenos, zabranit ćemo, to je jednostavno tako. Morat će da idu na nastavu na daljinu. Mi, dakle, ove mere i način kako će se one implementirati direktno pokazuju koliko smo ukupno kao društvo spremni da zajedno nešto uradimo. Ovde bez roditelja ili sa roditeljem koji ni podaštava sve te mere, jednostavno pada ceo sistem. Dobro, moram da priznam da sam čitala na društvenim mrežama mnogi koji kažu moje dete neće staviti masku ni po cenu razno, ne može ga niko naterati. Moram priznati da postoje razne grupe na društvenim mrežama koje... Pa evo, za sada mogu reći šire lažne vesti, zato što po onome što sam ja uspjela da pročitam je poprilično zabrinjavajuće sa temama poručite roditeljima, drugi talas je usmeren ka deci, da će nam nasilno vakcinisati decu u školi bez našeg znanja, da nemamo mi prava na odluku, da će dolaziti ljudi od glave do pete obučeni u belom, da će nam izolovati decu, da će ih voditi gde god. To su prosto vesti koje neki roditelji pročita. To su čiste neistine, da ne kažem klasične laži, jednostavno niko neće vakcinisati decu bez pristanka roditelja. Naprotiv, samo ona deca koje će roditelj tražiti da budu vakcinisana imaju uopšte mogućnost da budu vakcinisana. Ova vakcina ne spada ni u kakve obavezne vakcinacije, niti će najverovatnije, moram da kažem najverovatnije, zato što još to nije odlučeno, niti će najverovatnije biti obavezna za bilo koga. Ona će biti preporučena i najverovatnije, ako neko treba da se obavezno vakciniše, to su oni zdravstveni radnici koji rade sa teškim bolesnicima koji korona zaista predstavlja smrtnu opasnost. I koji su u stalnom kontaktu sa njima. Tako je, i koji su u stalnom kontaktu. Dakle, za sve ostale će biti najverovatnije, opet isključeno, ali mislim da tu već sada postoji konsenzus, pogotovo među epidemiolozima, biće preporučeno. Iako zvuči zaista ovako apsurdno, jako je važno da demantujemo ovakve natpise, jer ljudi veruju, ljudi su uplašeni zbog cele situacije, onda pročitaju kako je negde potpisan neki sporazum, kako se to krije od naroda i prosto postoji puno teorija zavere, ali nažalost zaista veliki broj ljudi veruje da iza cele ove korone stoji ko zna šta. Shodno tome, situacija u Srbiji je crno na belo jasna. Niko ništa neće moći decom da radi bez pristanka roditelja. Nigde deca neće biti odvedena. Ovde, znači, zakonski da se uvede obavezna vakcinacija protiv koronavirusa u situaciju protiv COVID-a, to je SARS-2-CoV virusa, nije logično uopšte. Deca u principu skoro da ne obolevaju ili obolevaju daleko ređe, neuporedivo ređe nego odrasle, a teške forme imaju baš izuzetno retko. Upravo je ta laka klinička slika do sada bila pokazatelj da deca su uslovno rečeno bezbednije, ali to moram i da vas pitam. Saveti su i da roditelji pre polaska u školu izmere detetu temperaturu, da prate njegovo opšte stanje. S tim da imamo neke prve simptome samog virusa, koliko dana nakon zapravo da je to dete postalo inkubator? Koliko dana kasnije se pokazuje taj, da kažemo, prvi neki simptom, da li je to temperatura, malaksalost? Dete može da bude u inkubaciji, 5 do 7 dana je prosek, ide do 2 nedelje, međutim, ono nije zarazno u tom periodu. Ono je zarazno svega 2 dana pred početak simptoma. I upravo zbog ta 2 dana i ovo obaveznost nošenja maske, kad bi mi znali ta 2 dana kad su, onda bi to lako sredili, da tako kažem. Ali jako je važno ovo što ste rekli, da sa kijavicom, kašljem, bez obzira šta je, dete ne ide, jer ima online nastavu kod kuće da može da se uklopi. Prema tome,
nema razloga za neki preterano insistiranje na prisustvu ako neko ima respiratorne, pa čak i male respiratorne tegobe. Mi znamo i svi smo svedoci toga da su roditelji mnogi i slali decu i u vrtić i u školu, čak i sa nekom blažom temperaturom, kažu nema ko da ga čuva, proći će, to su dečije bolesti. Dakle, to sada definitivno se mora tome stati na put. Sada nije to prihvatljivo. Zato što kod dece su jako česte vrlo blage forme i neće se uopšte prepoznati da li je to COVID ili je nešto drugo. Prema tome, u takvoj situaciji, makar i veći broj ostao kod kuće zbog neke sasvim druge respiratorne infekcije, neuporedivo je bolje nego da postane rizik u školi. E sada, naravno, mnogi koji sada ovo slušaju kažu, ko će meni napravda moj posao? Kako ja sada da javljam svom poslodavcu da neću moći da dođem? Jer najčešće to nešto nije što možda se planira. Neko kažemo, evo, večera se dogodilo, ima malu temperaturu. Ne možemo, prosto neće niko primi dete, a dete ne može ostati samo kod kuće. Kako je sada, prosto, kakvu god odluku da ste doneli, bila bi komplikovana. Čak i ova opcija da može, sidi i ne mora. Nije ni moguće doneti do kraja, znači, sistemska rešenja koje postoje će i dalje funkcionisati. Dakle, roditelj ima pravo da izostane zbog bolesti svog deteta. To je jasno. Koliko će to da se produži, na koliko dana, mislim da u ovoj situaciji uopšte to nije toliko bitno. To će zavisiti i od samih prosvetara i od ministarstva prosvete, u krajnjem slučaju od koga smo čuli, da neće insistirati po svaku cenu da deca budu u školi, dakle, u situaciji kada roditelj ne želi dete da pošalje, ono će imati prvih mesec dana potpuno slobodno, da to bez ikakvog problema i da ne mora to ni da pravda. To je i saopšteno iz ministarstva prosvete. Tako je, to je već rečeno. Prema tome ne vidim zašto bi se u sred zime, recimo, ako neko ima respiratorne tegobe, napiše roditelj, pazite, ja ulazim u deo koji nije moj. To će regulisati ministarstvo prosvete. S druge strane, postoje, ako je dete bolesno i ima, dobije opravdanje od roditelj, dobije bolovanje, kao što bi inače dobijao za negu deteta. Ništa to nije drugačije nego inače, jedino što će možda biti češće sada nego inače. Kada govorimo o sankcionisanju, da li uopšte vi možete mi odgovoriti na to pitanje? Kao što sam rekla, postoje roditelji koji tvrde da je ovo sve jedna šala, komika, da je ovo jedan cirkus koji je napravljen oko koronavirusa, da oni sami neće nositi maske i da neće svoju decu uslovljavati i usmrčeno terati na to. Da li deca koja dolaze u školu bez maske mogu da prisustvuju nastavu? Pa ne. Jednostavno, takvo rešenje nije dato, zato što rešenje postoji da onda ostaje kod kuće i sluša online nastavu. Prema tome, takvih ima, neke roditelje, na otprilike 10% stanovništva ne prihvata baš nikakve mere. I to je i u svim situacijama se protivi bilo koji mera. I to je sada nešto što treba da se reguliše kontrolisanjem. Nisam ja za kažnjavanje, niti je moguće kažnjavanje kad su škole u pitanju. Mi ćemo vidjeti kako to ide. Ako je, jer je, zato i kažem, zrelost jednog društva ogleda se u tome da li je u stanju da mu škole rade ili nije u stanju. Ako nije, onda nema veze. Adaptirat ćemo se na takvu situaciju. Doktore, dokle će to tako da traje? Pa trajaće dok ne stvorimo kolektivni imunitet, bilo tako što ćemo preboleti masovno ili što će se vakcina pojaviti koja će nas masovno imunizovati. Ali opet, s druge strane, imamo opciju, evo i kao što ste sami rekli, da ćemo većina preboleti. Mi imamo ovu situaciju gde se ponavlja, da ne znamo koliko traju ta antitela, da postoje osobe koje su dva puta zaražene. A opet, kad govorimo o neobaveznosti vakcine, mnogi... Nije jasno ljudima, da. Uzmemo sada, trenutno nemamo statistiku, nemamo istraživanje, ali šta ako se dogodi da više od 50% stanovnika ne želi da se vakciniš? Opet nemamo taj imunitet i šta onda? Ali da vam kažem, ako se ovih drugih 50% vakciniše, to je takva barijera da više nema. To je u redu. Pa gotovo je. To je dovoljno. I uopšte ovde ne treba preterano insistirati ni na toj obaveznosti, jer sam prirodni proces će trajati dugo. I odbija. Nažalost, neće to ni za godinu, dve se završiti. Ukoliko ne bi bilo vakcine, to bi trajalo na 3-4 godine. Ne šalim se, toliko je.
I cijela jedna generacija koja će morati da ide u školu online, mnogi su zabrinuti kako će život funkcionisati. Ne, ali će se menjati, znate kako, prvo menjat će se i sama bolest. Ajde sad da ne pričamo ono što ne znamo, jer ne mogu da tvrdim da će se tako desiti. Ono što se očekuje, kako je veća otpornost stanovništva i stvara se ta imunološka barijera, tako virus tamo gde stiže sve više izaziva slabiju bolest. Tako da je to neka očekujuća perspektiva. Međutim, mi smo očekivali da virus preko leta neće imati taj potencijal, pa ga je ipak imao, tako da smo se opekli jednom i sada moramo da kažemo onu pravu istinu. Znači, ne znamo, to je najtačnije od svega, ne znamo tačno kako će se ponašati, ne znamo ni to ako nestaju antitela, kao što je evidentno, da li to znači da nestaje i imunost, to još uvijek ne znamo, da pominju se te limfociti i te ćelije, koje stvaraju takozvane memorijske ćelije, stvaraju mogućnost da prilikom kontakta ponovnog sa virusom dođe do ubrzanog stvaranja antitela. Prema tome, to su sve nepoznanice i najgore od svega što, mislim, zaista pre nego što se dogodi sve, mi to nećemo znati. Da. Evo i profesor dr. Branislav Tijodorović je otvorio temu kulturnog života, to je rekao i kulturni život se mora vratiti. Kako da kultura i umetnost funkcionišu u ovom vremenu? Naravno, ne govorimo samo o velikim festivalima i sve ono što je usmrčeno i prošlo, koji su trebali da se dogode, ali nekako počinje taj novi ciklus, nova sezona, pozorišna. Da li ima tu nade? Kako će to izgledati? Ozbiljno je stradala, da tako kažem, kultura i sve te manifestacije, kao i hotelijerstvo i neke grane privrede i sport, između ostalog, i to je na velikom udaru. Dakle, ono što sam ja pominjao, što ne znači da nije promenljivo, ali zaista nama je ostalo još koliko, danas je valjda 16. Danas je 17. 17. Znači, ostalo nam je svega 14 dana do polaska u školu. Ja neprekidno govorim, i to govorim i na kriznom štabu i svuda, sačekajmo da krenu deca u školu. Zašto? Zato što da se spusti što je moguće više aktivnost virusa, da mu ne damo ponovo priliku da počne da se diže i pa da onda krenemo u školu. To je moj stav koji ja sigurno neću menjati. Ali jasno mi je i profesor Tijodorović je u pravu, znači to je taj takozvani, nije to samo ekonomski diktat, to je diktat, ne mislim diktat, nego potreba koja se sve više ispoljava. Daleko od toga da može neko da bude protiv toga da se mere sprovode. I onda se daje primjer. Rade kafići, rade druga kockarnice i tako dalje, a ne dozvoljavamo da rade pozorišta. Kažu, avionima se leti, sva mesta su popunjena. Avioni imaju poseban sistem ventilacije. To retko ko zna. Dakle, oni neprekidno imaju izmenu vazduha. Tu nema šanse. Nema kruženja. Apsolutno nema kruženja, nego sve to ide s polja. Tako da on ide kroz... Nema mogućnosti da dođe do takvog zaražavanja. Ima mogućnost prenosa, ali neposredno. Samo onaj komu je neposredno blizu. Vi ste i pomenuli da jednom smo pogrešili, ne smemo opet. Misleći na naglo opuštanje i naglo smo sve vratili u normalu. U onom periodu, nakon marta, aprila, čini mi se početkom maja, sredinom maja, zaista smo sve onako, otvorili su se tržni centri, otvorili su se kafići, ljudi su naglo izašli napolje, naglo skinuli maske misleći da je kraj. Ako sada gledamo početak školske godine, neka to bude prvi korak, je li to ideja? Pa da onda prođe neko vreme da se jedno po jedno otvara, da ne bi bilo odjedan put. Jer, pazite, mi nećemo znati, recimo ako bi sada počeli da se otvaramo, ozbiljnije da se otvaramo, onda ne bismo znali da li je to zbog tog ozbiljnijeg otvaranja ili polaska škola. Ne bi znali uzrok, ne bi znali gde žarište. Jer je najmanje nedelju dana treba da prođe, da neki koji je eventualno ušao sa virusom ili prenese ili ne prenese. To je, zbog toga je bitno da, mislim, to je moje mišljenje, ne znači da ja neću morati eventualno da prihvatim taj ekonomski moment. Jer, pazite, nama je jasno, onaj ko ne shvata ekonomski moment uopšte, znači, potpuno ga odstranjuje, taj nije realan. Dakle, ja se trudim da budem realan.
veliko je pitanje da li će država moći da pomogne tim ljudima koji praktično toliko dugo su bez posla. Ako nije u mogućnosti, mi moramo da im damo prostor da rade i da žive i da zarađuju i da opstaju. Ali uz to postoji potrebe. Ja stalno vidim različite primetbe. Dakle, ovde ne može čovjek da svima udovolji. To je jednostavno nemoguće. Nije to ni bitno. Bitno je da se, mislim, bitno jeste, bolje bi bilo da su svi na neki način zadovoljni. Međutim, to nije moguće. To je nemoguće. Mi moramo da nađemo takav neki model, takvo ponašanje, naše ponašanje sveukupno, da se obezbedi ono što je najvažnije. Dakle, najvažnije je da opstane zdravstveni sistem u svakom trenutku i najvažnije je da nam obrazovanje ne poklekne. Na bilo koji način. Znači, već imamo muku oko online nastave i te takozvane nastave na daljinu, ali je to prevaziđeno. Znači, to postoji kao mogućnost. Imaćemo muku sa srednjoškolcima, znate, u tom periodu života pružaju otpor. Pa se može očekivati i tu. Tu ne treba toliko insistirati na... To je moje opet mišljenje. Znači, ako ima mogućnost online na nastave, ako ima i takvu mogućnost, mi nemamo vremena da se toliko bavimo svakim pojedinačnim slučajima kada neko pruža otpor tome. Tu će nekako sami nastavnici srednjih škola, profesori, imati ogromnu ulogu, mnogo veću nego inače. Da li će oni taj teret moći da iznesu, veliko je pitanje, znate, ali s druge strane, ta mogućnost da se saseče i kaže ne može, to nikakav problem nije, to je najlakše. Kakve su vaše prognoze za tu paklenu jesen koju smo najavljivali s početka proleća, to je sa sredine proleća, kada nismo ni očekivali da će tokom leta zapravo biti ovakva situacija kao što je bila? Da li je to sada malo se razlilo ili... Prilično sam, ti bih rekao, zadovoljan, nego vrlo jasno da je društvo pokazalo svest o tome i Ministarstvo prosvete je reagovalo, čini mi se, adekvatno. Sad postoje, oni moraju i u okviru svojih sindikata isto da izvrše dogovaranje kako će se to raditi. Znači, tu jako puno razgovora treba obaviti sa ljudima da bi oni pristali na sve ovo. Jer ako neko ne pristane, onda imamo svi problem. Nije to, nije jednostavno... To je sve povezano i zato kažem, ako smo zreli kao društvo, a inače svi su sada skloni da kažu da mi to ne možemo uraditi ništa. To vam je isto kao, ja opet pominjem, te utakmice sve više me kritikuju. Ako sportskim radnicima kažete sve može, samo morate da koristite sve mere, mora bude distanca, ako to ne može da se sprovede, onda neće moći ni da bude publike. Ne zbog toga što neko tera inat, nego jednostavno zato što se stvara mogućnost, povećava se rizik. Opet će neko da kaže, pusti ti kona šta priča, bit će u utakmici. To uvijek može da bude. Znači, ja to ne mogu da... Ali, doktore, ako se ne varam, mi nismo u pretjerano zavidnoj situaciji. S tim da mi sada imamo oko 211, 220, 230, tako je. To je nama dnevni broj novozaraženih. I taj broj je u stvari veći. To je ono što se praktično prikazuje sa informatičkom tom bazom. Ali kad je takva situacija bila s početka virusa, to je nama bilo preogromno. Da, ali mi tada imali, ne može da se poredi to. Govorimo o broju testiranja. Mnogo manje testiranja imali. I drugo, tada je bila početna situacija kada smo mi sve učinili da zgrabimo virus na samom početku. I to jeste najbolje i najuspešnije, najčešće. Ali pitanje je da smo tada sprovodili ove mere kao sada, pitanje je da li bi to bilo tako uspešno. Mi inače sada imamo, da kažem, sporiji taj pad, značajno sporiji nego prvi put. I on očigledno treba vreme. To je posljedica toga što imamo 10% onih koji ne poštuju mere. I oni prenose virus, ne priznaju ni samu obolenje. Ne postoje, ne postoji korona. Kako to obično biva, neko od njih, nažalost, i strada. Nikom ne želim zlo, naprotiv,
svi smo mi zajedno članovi ovoga društva, bukvalno zajedno smo u ovome, uključujući i one koji ne veruju. Mi moramo da mislimo na sve, pa i na one koji ne veruju. Nema nikakvih tako mu i treba ili šta ja znam. To ne sme da bude. Mi smo svi zajedno u ovome i zajedno moramo da se izborimo s tim. Kako god to nekome zvučalo da se politizuje i tako dalje, kako god vi radili, to jest mi zajedno radili, uvek će to da se politizuje. I to je isto istina. Evo samo za kraj, jesmo li pregrmili onaj vikend Ade kada je bilo jako puno? Jesmo. To je zapravo prošlo. Dakle, to je situacija bila da zaista jeste bila distanca. Mi smo videli jako veliki broj ljudi na Adi, ali i na celokupnoj Adi. Međutim, kada se pogleda... Grupice. Grupice. To su bile porodice, to su bile... I sad, pasite, imate ljude koji će da kaže, evo, svi poštuju ovaj. I sad dovedete drugog čoveka, isto to gleda i kaže, ovo je strašno. Ovo niko ne poštuje ništa. Prema tome, nismo mi baš sasvim, ne gledamo svi istim očima. Što mislim... A i ne čujemo svi istim, to je naše uši ne čuju baš uvek ono što vi kažete. Još jedan put demantujemo naslovne strane i natpise gde doktor Kon kaže da deca će morati da nose troslojne maske, da će deca morati da nose hiruške maske u školi. Dakle, to je demant, jeste poželjnije da bude višeslojna maska, ali deca u školu mogu da nose i platnene, i šivene, i hiruške, i bilo kakve maske, i epidemiološke, i nano, ili kakve god neko ima mogućnost da kupi. Važno je samo da su one sterilne i da se koriste onako kako treba. Ne moraju čak ni da budu sterilne. Sterilno je za hirušku salu. Dobro, ne sterilno, ali razumiješ, čist. Doktore, hvala vam najlepše. Pratimo situaciju. Kao što sam rekla, sigurna sam da će u narednih 15 dana glavna tema zapravo biti početak školske godine. Jeste veliki korak u nadi da ćemo se svi snaći da što bolje to prođemo. Hvala. Hvala i vam. Nastavljamo dalje.